Zemun 19 i on 2019. Vreme kako nam ideologiju u skladu sa predpristupnim pregovorima sa Evropskom unijom. Kilogrami i kilogrami aluminijuma istrašeni u finom prahu su proizveli ovaj efekat zagušljivog vazduha, kiše, grmljavine koja traje sred leta kad je vreme nije naravno. I nije to sad ove teorije zavere, to je praksa zavere što reče naš prijatelj Lucić. Ipak je ovo malo teledirigovano. Ko ne veruje, taj nije normalan, to je sigurno. Evo vidite, kiša je padala i ranije, padala je vreme kralja Milana, ne znam, Miloša Obrenovića, naime turske vladavine. Čak je padala i u doba kad smo mi po nordijskim istorijskim školama bili daleko na pašnjacima Kavkaza, u stvari smo vladali 3500 godina ovim prostorima od Crnog mora do severa Evrope, kao jedan od najstarijih naroda, kao 13. pleme. Lepo je Benjamin Netanjahu to rekao, ali neki ne slušaju, neki više vole da gledaju da li je džinta minta u farmi dodirnula kinta i tako, njih ne zanima što pada ovolika kiša, što narod sve luđi i luđi, što ovi neradnici samo koji tako snimaju kao ja sad ovo lepo vreme, njihova percepcija je iskvarena od nerada. Onda umjesto da vidim sunce u daljini, ja vidim potop u blizini. To je to. Znači, sve je stvar percepcije. Možda ovo nije tam kamion ispred mene, sandučar. Možda je to upravo taj Papov kamion koji nikad napravljeni sa Sisu finskom fabrikom s kojom ćemo mi ne da osvojimo svet, nego Evropu. A ja ako prođem kroz ovu vodu i baru, bit će dobro za mene, a loše za servis. Trenutno idem kroz 20 cm vode ulicom Cara Dušana u Zemunu, ali nema veze, to je normalno, tako treba. Ko je u Evropskoj uniji, oni se ne bune. Šta hoćete? Hoćete da vam stalno bude lepo, da budete svi siti, da niko ne boli glava? Pa ne može, braćo. Treba non stop da živite u strahu, treba non stop da vam bude loše, jer kad vam je loše, lakše vas bičujemo, a vi kažete još bičuj me Stojane, to mi radi, tačka bar.